Oče Levelije. Oče Levelije. Ali oče le... Oprostite, oče Levelije. Plahovit sam ovih dana, ne razmišljam. Izvoli, sine moj, reci. Šta ako je sve ovo pogrešno? Šta ako od života možemo tražiti neki dalji smisao? Nemoguće da je spasenje u sedenju i igranju svega ovoga. A pogledajte ove ljude, oni su ljušture. Ne, ne mogu. Ne mogu to da krijem od vas. Jer vi ste dobri, oče Levelije. I vi razumete da moj um posrće i da... Sve što je ostalo je ovdje. Nema ničeg napad. To što ti tražiš, to je blasfemija, to je jeres. Možeš biti pročišćen. Kako, oče Levelije, kako? Pa jedno 800 sati Fortnite-a će vratiti skrušenost u tvoje majano srcu Lenci. Idi s mirom, sine moj. Ali oče, loš sam timski igrač. Flamujem, fidujem. Ej, daj mi to. Grafika je sve realnija, budućnost sve bliža. Isprobajte novotarije iz sveta gaminga na najvećem festivalu igara i pop kulture na Balkanu. Od 30. novembra do 2. decembra, Hale 1 i 2 Beogradskog sajma. Levelovati se mora.